Naravno da smo priželjkivali plasman u finale i naravno to se od nas i očekivalo i tražilo u našem klubu. Ne bi komentarisala puno ovu utakmicu zato što nismo pružili svoju najbolju igru i mislim da su servis greške bile naš kik za nas i jednostavno moramo to da popravimo do sutra i da imamo više koncentracije da bi pobedili rivala Zvezdu, velikog rivala.